I pozdrav svima, Toska TV ovde. Danas smo u Nišu. Tu smo na gajbi, iznajmili smo, rentirali smo neku gajbu i dva dana isprobavamo hranu. Tamo vamo, čavrljamo po Nišu. Brzo nas dođemo do grada i poručili smo dostavu. Glovo je u pitanju. To je pizzerija Kočara Para. Može da se vidi. Od 1991. posluje. Oni su poznati. Dobili smo neki sos, ovdje ima neki lep sos, origano, svašta nešto. I probamo nišku kapričoza picu, sad ćemo da vidimo koliko ona košta, 900 dinara, niška kapričoza. Pa da vidimo kako izgleda. To izgleda ovako. Nešto mi opojno miriše. Beli luk. Beli luk opojno miriše sa ove pice. Iskreno nisam probao picu s belim lukom u ovolikoj količini, snimi molim te. Mislim da je sve ovo beli luk. Ima i kao neki prazi luk, ali tako? Kao meni beli luk i prazi luk. Ajde prvo ću da im ovaj sos šta on kaže. Ja ću to ovako. Da vidimo. Iskreno sos ništa specijalno. Sos je klasičan kečup sa origanom, malo razblažen. Ajmo da vidimo šta kaže pizza. Neka srednja veličina je u pitanju, nije velika, nije porodična. Testo je onako tanko, dosta, kao može da se vidi. Pa da probamo. Lepa je pizza. Ukus je okej. Testo je okej. Nadalje je okej. Ima ovde slanine, pečurke, šunka. Samo po meni ima malo više belog luka. Ja volim beli luk. Sve to okej. Jedem ga, ali... Za moj ukus, evo reći će i ona... Čim smo otvorili picu, udario nas miris belog luka u facu. Tako da, konkretno ova nije baš za svakoga. Ovaj beli luk je baš ga ima mnogo. Ok, ukus, ali ne bih, nisam nešto oduševljen, iskreno. Pizza Kočara Para, 900 dinara. U principu, ovo je srpska pizza. Nije italijanska. Testo je naše i to se odmah oseti. Naš recept. Odozdo je hrskao s njimi. Dosta je masno. Pogledajte šta ostaje na kartonu. Tako da, da li vredi pizza 900 dinara? Moje iskreno mišljenje. Ako ste mnogo gladni i niste jeli dva dana, vredi. Ovako ne. Ovo je prvi put da nisam nešto oduševljen proizvodom. Generalno oni jesu kako treba, ali beli luk previše za moj ukus. Razočaran sam, nema ni da je snimaš. Bacili smo 900 dinara, gasi, moti kabel, gotovo. Idem da perem zubi.